A reci mi, ti iskustva realnog si imao ikad, da si negdje radio to? Nisam ja Nisi, to ne. radio nikad, ja sam samo krenuo u tu školu Ja. A obućarsku. to si htio da upišeš? Ja, kožarska struka, Ja. to je bila prije rata u Modriči, to je za rat i se ja više nisam nastavljao ni završio. Ja. A reci mi ovo sad kad bi evo neko uspio evo vam ti ponudio da radiš to što si htio da upi, bil pristao na to, bil. Pa bi, ja. Evo obzirom moram na glas da iskustva nemaš nikako. Ja, Da, ja. znači trebate obučiti, treba to sve. Ja. Znači to se slažeš s tim. Slažem se sa tim, bi, ja. Edo, dragi, kako si? Eto, znam, eto vidiš kako sam. Moram ponoviti gledalcima, evo, mi se nalazimo u Gradačcu, ovaj ulica Kadić Mahala. Kadić Mahala, jeste. Jeste. Da mi nisu rekli, trebali su mi reći da je Čombe, ja bi znao. Sad Ja bi znaš. znao kome je riječ, Sad po imenu i znaš. prezimenu, nisam vas ti da ti Edin uopšte zoveš. Jeste. Ja. Edine, evo, obzirom da smo u istom gradu, ja nisam znao da si ti ovako, da živiš u ovakvoj situaciji. Ajo. Evo ćemo krenuti s početka. Odakle da krenem? Hajde najprije, rodom si iz Ja Modriče. sam inače iz Modriče, sam živio prije rata. Moja kuća je bila kod doma zdravlja. Ja je otac Rahmetli Amidža, bio još njegova porodica, tri kuće su bile. I onda je bio, rat je počeo i mi smo pobjegli u Hrvatsku. Ja kao maloljetan dječak izbjegao sam 92. još sa 16 godina, nemam nigde ništa. Bježi od granata, od metaka, ovo ono. Pobjegli smo u Hrvatsku, tamo u izbjeglištu, 4 godine sam bio. Kad je stao rat, došao, vratio sam se u Bosnu, kad sam tražio svoja prava, nešto, ništa mi ne daju. Niko mi neće da mi pomogne, ni opština, ni ova, ni ona. Ja. A reci mi, šta je se desilo sa kući? Imovina oduzela, država je otela sve. Država je sve otela. Napravljena apoteka na mom, ja nemam ništa. Me ne daju ništa. Ja ne krijem, ja ne lažem, ja govorim istinu. Tek tako jednostavno. Država oduzela i gotovo. Ja. Kad se ja obraćam se opštini Modriče, neće niko da meni pomogne, da meni da. Znači svejedno im što sam ja na putu, na ulici, da li ja spavu ovdje, da li spavu u šumi, u kući, u zgradi, sve im svejedno. Znači, to je sada apoteka, ti sad tu faktički nemaš... Tu je sada apoteka napravljena, privatna, država otela, ja nemam ništa. Nemam se gdje vrat, bio u Diranu, u naselju, kao izbjeglica. Da, naselje, što je. I to je porušeno i odakle su nas makili, eto, do čega sam došao. Da sam se jedva spasio, da sam morao se ući, useliti u tuđu kuću. Da. Da bi se spasio, neće niko da se brine o meni. Da, ovo je faktički tuđa kuća i nema ni struje. Nema ni struje, ni vode, pa ja se kanistere nosam stalno. Svaki dan nosam kanistere ko budala. Da. Vidiš ti kako je to. Baš ono, nisam znao da si... Stvarno je, krajnje loše, katastrofa, krajnje. Da. A što se tiče, evo, si obraćao se gradskoj u našoj službi za nekakav vid pomoći ili nešto? Ja sam
predao sam one papire što je, kao sam čuo od Evropske unije, one, da, za ono 600 maraka, da li će biti šta od toga, ja ne znam, ali eto, ja sam povadio papire i predao u opštinu sve, ono, i dobio i potvrdu i sve. Pa sad ću vidjeti, sad čekam, moje da čekam, ima tu masa svijeta. A ja, vezano za ovo kolektivni smještaj, ovaj, da vidiš, ipak je ovo su uslovi nikakvi za život. Ne imam, gdje, ne imam, Nemam čega plaćat kirije, stanove. Kako mjesečno živiš? Od čega? Kako? Snalazim se, tražim osvijeta, išćim, prosim. Ako ima gdje kome da odem da zaradim, nekom drvac sam cijepao i ugalja i to je sve, i to se brzo potroši. I to je samo da preživiš, da ne umreš od gladi. Nemam ja tu nikakvih para da ja imam. Oto, viš, ljudi mi dali drva sabro sebi da imam za zime, da se... Je li tako svake zime bude? Pa tako je, svake godine je tako, svake zime. Ne znam, baš onako teško, sama pomislao da je to stvarno tako... Stvarno je teško i loše, nema. Oto, vidiš kako je. Što se tiče tvoje familije, imaš i koga živo? Imao, izumrlo je sve. Ja sa njim ne pričam, ja sam bio kod njega u Modriči, u kući, on je mene istjerao. Od Amidže je sin, ja sa njim ne govorim. Dobro, ti si ovdje faktički, koliko već? Ja sam ovdje više godina, u Gradačcu sam. Ti si faktički Gradačka, ja imam. Ja ovdje sam ja više dugo vremena. Dugo godina sam ja ovdje u Gradačcu, tako da sam, to ću. Ode mi u Modrić, kad poželi. Kad poželiš rodno kraja? Ja, ode mi u Modrić, nije da ne odem, odem ja. Normalno da me vuče želja srce da odem. To je normalna pojava. Dragi moj čumbe, ne znam šta ja te pitam više, ovo je katastrofa. Nema, vidiš ti kako. I kažeš ovako donose ti, ovako gadnu ti ove palete da ložiš. Nisi nikad sad ono da imaš drvo, ono, hajmo reći normalno drvo. No, nisam i to. Sve su ovo predružno iverica i ovo što. To je sve iverica, sabirao sam i po pilani, davali sam i drva gori na pilani, sam dovlačio sam. Od proljeća dovlačim sebi. Vjeruješ da je to od proljeća? Da. Da bi imao i čitavo ljeto sam dovlačio, cijepao i sabirao i ono, onda čovjek mi dao one iverice. Palete, svašta nešto ima. Da bi se mogu grijat zimi, da bi preživio. A imaš informaciju čija je ovo kuća sad? Ovo je kuća Hrvatska, to je meni čovjek dao. Od jedne Anđe Ćosić. Ona je umrla, ali to je meni dao njezin unuk. Da ja živim, on je dolazio gazda, on je u Austriji. On je meni dao tu da ja živim. Sva sreća pa mi je dao. Ja. A daj mi reci, da li postoji mogućnost da se struja uvede u ovu kuću? Pa moguće. Mora se struja uvesti. Mora se i voda uvesti. Ja sam išao u komunalno, hoće 300 maraka. A ja nemam. Svi su nosili, a niko neće da plati. Kad sam ja ošao, kažu, treba 300 maraka u komunalno. Da, duga, prethodnog. A, nabralo se nešto. Pa da bi onda oni... Moraš ti, kaže, imati vodu. Nije problem da ti nemaš vodu. Evo. Treba plat dug, 300 maraka, treba u komunalno, pa da ja imam vodu. A mora se i struja, se mora srediti, treba otići u elektro, pa vidite. Da li ima duga, da li nema, izmiri dug pa da pošalju ljude, da se priključi struja. Ovo faktički ti godinama ovako? Ja, ovako sam ja, eto. Šta ću? Lampe sebi puniš. Lampe, pri lampi živim, eto, vidiš kako je. Znači, donosiš vodu sebi? Ja. Donosim vodu stalno, svaki dan. Kanistere stalno nosim, eto, vidiš kako je. Borba. Aj, jo. Borba nije mala, borba velika, borba. Ne znam što prije nam se nisi javio da malo ovo zabilježimo.
Pa nisam ni znao, skoro sam čuo za vas. Parko, čuo sam da pomažete ljudima. Naši gledalci su ti koji pomažu, ali evo, došli smo da snimimo i da prikažemo onako kako jest. Ja, pa sam ja odlučio da ja se obratim vama, da tražim ja pomoć, da bi živio bolje nekako. Ovako, šta ti je na umu, ovako prvo, šta ti je ono najneophodnije, ono ti je ono broj jedan, šta ti je najpotrebnije? Kako misliš? Šta ti je najviše potrebno, ono, ajde možeš i red onda nam nabrojiš. Evo, čuli smo da nemaš struje, dobro, to okej. Okay. Ovako za normalan život, šta ti je neophodno? Treba mi struja, voda, da mi se priključi, da imam, da mogu živiti. Od škole imaš šta završeno? Nemam od škole, rat je počeo, sad ti govorim, ja. Rat je počeo, ja sam išao za obućara, krenuo drugi smjer, kožarske struke, ja. Obućara, onda se zarati, ja sam izbjegao i nisam više, tako da mi je škola propala. Ja, to je. Srednja, mislim, ako ja misliš nastavim, na srednju nastavim, školu, tu je propalo, sve nema, tu je rat je počeo i gotovo, nema. A reci mi, ti iskustva radnog simo ikad, da si negdje radio to? Nisam ja to radio nikad, ja sam samo krenuo u tu školu, ja. Obućarsku. A to si htio da upiši? Ja, kožarska struka, ja. To je bila prije rata u Modriči, to je za rat i se ja više nisam nastavljio ni završio. Ja. A reci mi ovo sad, kad bi evo neko uspio, evo, vam ti ponudio da radiš to što si htio da upiš, bil pristuo na to? Bil... Pa bi, ja. Evo, obzirom moram na glas, iskustva nemaš nikako. Ja, da, ja. Znači, treba te obučiti, treba to sve. Ja. Znači, to se slažiš s tim? Slažim se s tim, bi, ja. Znači, ovdje ne bi bilo sad problem da se ovdje, ono, struja uvede, da se voda, to neće biti problem s gazdom i to ostalo. Ja. Da sad bude, da ima nešto protiv. Jel ti rekao da možeš biti, koliko možeš biti ovdje? Mogu ja biti tu dok sam živ. Ni on, ni mene, što se tiče toga, to je riješeno, on mene neće istirat. Slobodno živi tude, on je meni dao da živim i doviđenja i gotovo, ima šta. E sad ostalo je da ja moje probleme rješao. A daj mi reci, jesi kao šta razmišljao ovako nešto dugoročno? Na duže staze? Šta, kako, gdje, kud? Nisam. Nisam ništa razmišljao, da idem u Njemačku, neću. Nećeš u Njemačku? Neću u Njemačku, još. Nisi o tom razmišljao? Ma jok, samo ovdje hoće da... Da se mi malo i nasmijemo, hajde. Ja, u Bosni. Znači, znam takvog te, znam tako da. Znači, a čekaj, baš je to bilo neke tamo solucije da ideš vani? Nisu. Znači, neko zvao? Nije? Nije me niko zvao, nije. Nije. Znači, hraniš se ono što ti ljudi dadnu. Ja. I oni što nešto zaradiš. A i toga slabo. No i to je slabo, da mi svijet ne dadne, ja bi krepo od gladi, jer ja nemam primanja nikakve za život. Ja stvarno nemam primanja nikakve. Ja sam imao nešto, ukinuli su mi u socijalno 150 maraka tri puta godišnji i tu su mi ukinuli. Ja. Šta je 150 maraka? Nije ništa. 7 dana socijalne pomoći, ni to mi ne daju. Ukinuli me, bježi, nemam ti šta pričat ja više. Ovdje socijalno, ovdje. Ja, a de mi ovo reci, ja se kad dešavalo da ti ko ponudi nešto da radiš, da ono, neka firma ili nešto, to me zanima. Da li si čuo firmu sa... Pa ne, noćni čuvar, ne znam, proizvodnja, ne znam, nešto tako, da se dešavalo da ti ko nešto ponudi, da se dešavalo to? Nije. Non stop je ovako, takva kakva jesi. Ne, ovako kako jest, eto. Evo, ja se nadam da kad mi ovo objavimo, da će to biti malo drugačije. Da se promijeni dosta nekakvih stvari, a već tako. Dobro, eto, vidit ćemo. Ono što mene sad zanima, ti, jel tako, nikakvog broja ne imaš? Telefona, nemaš? Nemam stvar. Nemaš ništa, faktički. Nemam ja telefona, nikako. Nemam, Bogom. Nemam.
Nešto me ni pita za račun u banci. ima broj telefona, onaj što je napisao, ja. Prijatelj moj, on to radi ovdje u banki, ima on telefon. Ja, on je nama javio za tebe i... Omerović Ahmed. Ja, on. Što radi kao obezbeđenje tu, Sparkase, on. On ima telefon. Vidiš da ima ljudi koji misle na tebe, moj čombe. Mm. A koliko smo se ja i ti puta sreli? Nikad nisi ništa htio da kažeš. Zašto? Sad govori. Eto, sad govori. Da te sad napadnem. Ja sad govori. A inače, ljudi te ovdje poznaju kao vedru osobu. Uvijek si nekako nasmijan, uvijek si nekako raspoložen. Mene samo zanima odakle crpiš, čoveče, tu energiju, gdje nam ispričaj. Pa taki sam ja, od prije bio. A kad vidimo s druge strane, vamo belaj. Jeste. Belaj. Ne zna čovjek šta da kaže, jel' da? Ne znao više šta bi ti rekao, eto. Rekao sam ti sve. Smo šta propustili? Nismo. Ali... Nismo ništa. Ne znam ako te još šta zanima, interesuje. Znaš kako, situacija je onako očigledna, više nego očigledna, tako da neše, ne znam šta da te pitam, ni čemu da razgovaram. Ono, većinu stvari si nam evo ispričao. Ja? Sve sam ti rekao. Ispričao, sve ti je jasno. Ti je da, braći i sestara, nemaš? Nema. Nemaš nikoga? Nema nikoga. Otac umro, mati umrla, ne nikoga. Samo ostujete. I onda krenula borba. Ja. A ovo dolu Diranu, što je dolu, nema više nikoga, jel da? Nema više nikoga. To je zatvoreno. Gotovo je to, nema više nikoga. Sve istruš. Kako je dolu, kakvi su dolu uslovi bili kad si bio? Ne pitaj. Pa nije ni tamo još i gore, nisam ni tamo imao ništa, ni struje, ni vode, i tamo je patnja bila, ma nema ništa. Da, na gledalcima, podsjetim, to je bilo kolektivni smještaj u gradarstvu. Ma ja, to je. Nema više toga, gotovo je to. Rasuli se, sad su otišli svi. A čekaj, i dol nisi imao struje, reče ti u kući? Nisam. To sam imali ovi pojedini možda koji su? Pa imali su ovi pojedinci, ja. Ja. Čombe dragi, eto, nadam se da eto nešto nisam propustio, eto, rekli smo većinu stvari. Jo. Uglavnom, što se tiče ovoga, evo, svi oni koji te žele kontaktirati, kako, na koji način da te mogu kontaktirati sad? Koji broj da damo? Koji broj? Ajde, to ćeš mi, tu informaciju ćeš mi do objave morati javiti. Ja. Možeš preko prijatelja, da mi možemo znati na čemu smo. Aha. Znaš, jel direktno idemo, ne ide preko nas ništa, tako da znaš. Znači, svi oni koji te odluče na neki način da ti izađu u susret, pomognu, znači direktno zovu, to je tebe, to je tog nekog koga ti ovlastiš. Aha. Da ćemo to da idemo. Aha. Eto. Ima on telefon. Pa ja, to moramo provjeriti sa njim, da li možemo mi da ide preko njega i nikakav nije problem. Ja, znaš gdje on radi, ne? Saznaćemo. Saznaćemo svakako. Tu je ovdje ova Sparkase. Ti ćeš onaj, vidi, banka. Mi ćemo provjeriti, hoćemo mi njegov broj da stavljamo. Ako on bude imao nešto protiv, onda morat ćemo naći neki način da bi gledalci mogli doći do tebe. Aha. Za one koji su blizu, dakle, Gradačac, Kadić Mahala ulica ili Veliki Brđani, dakle ovi iz Gradačca znaju gdje je tu, evo, koji žele da te lično posjete, mogu da dođu. Mm-hmm. Eto, a za broj telefona se moramo snaći, to je to. O ja.
Nisi mogao neki tam telefon Nokia neku u sebi. Jo, nisi. Ne dao mu se da telefon nabavi. To je to. Hvala ti, čombe. Pa se vidimo opet ako Bog da. Dobro, eto, hvala i vama. Šta ćeš drugo reći? Ima.